U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Draga braćo i sestre, danas 30. maja po starom julijanskom kalendaru ili po novom 12. juna Sveta pravoslavna crkva praznuje praznik Pedesetnicu kao i prepodobnoga Isakija Dalmatskoga. Presveta Trojice, molitvama prepodobnog Isakija Dalmatskoga i svih svetih tvojih, pomiluj i spasi nas grešne. Amin. Reč prepodobnog Ave Pajsija Svetogorca, naslov besede: čovek zaboravlja svoj greh, no greh nastavlja da dejstvuje u duši. Biva da čovek smatra da je njegovo duhovno stanje dobro, ali čim se malo udubi u sebe, on vidi da nešto sa njim nije u redu. Zato čovek treba sebe duhovno da često preispituje. Ako se čovek osjeća telesno loše, ako osjeća telesnu iznemoglost ili bilo šta tome slično, onda on ide na ispitivanje, daje krv na analizu, snima pluća da bi lekari pronašli uzrok njegove telesne slabosti. Ako osjećaš da nemaš unutarnji mir, da se lako rastrojavaš, znaj da nešto nije u redu u tvojoj duši i da treba da pronađeš ranu da bi izlečio. Na primer, čovek učini neki greh i zbog toga duševno strada, ali na ispovesti taj greh prećutkuje ili ga prosto ne vidi kao uzrok nemira i teškoće na duši. Prolazi vreme i čovek doživi nešto radosno, osjeća radost. Ta radost prepokriva njegovo duševno stradanje zbog učinjenog greha i čovek postepeno zaboravlja na učinjeni greh. Više mu njegov greh nije pred očima zato što ga radost odozgo pokriva. Bio tako jedan monah u jednom manastiru koji je svojevremeno učinio jedan greh, no zaboravio je. Ode kod starca i kaže: oče igumene, već skoro godinu dana nemam nikakva iskušenja, a moja bratija svakodnevno se iskušavaju. Šta je to, objasnite mi. Sinko, nisi dostigao svetost. Kako vidim, ostao je jedan greh za koji te vrag ni ne iskušava, jer mu je dovoljno kad ti duša izađe iz tela i krene na onaj svet da te vrgne u ad. Ajde, idi u keliju, moli se, pa kad se setiš, dođi da te razrešimo tog greha. Ode monak u svoju keliju, posteći, moleći se, igle po poslušanju koje leči najtežu bolest, anđeo gospodnji čuvar mu otkri taj greh. Zatkuca kod starca, a starac reče: sinko, jesi se setio tog greha? Starče, pa vi ste znali za taj greh. Da, ali svaka duša treba da je trezvena i da vodi računa o svojoj duši. Razrešivši ga od greha, koliko je izlazio iz kelije, još nije zatvorio vrata od kelije starca, jedan prođe monah i udari ga, ali ne namerno. Radili su nešto pa ga je zakačio. A ovaj će njemu: čoveče, zašto ne gledaš? U tom momentu dođe prosvetljenje monahu koji se ispovedio, otvori vrata: starče, krenula su iskušenja, hvala vam, mnogo sam naučio iz ovoga. Dakle, životne radosti pokrivaju naše grehe, potiskuju ih u dubinu, ali ti gresi nastavljaju da dejstvuju u duši. Čovek tako zaglušuje svoju savest, duhovno ogrubljuje i njegovo srce se polako okamenjuje. I onda đavo nalazi opravdanje za to. Ma to su sitnice, čoveče. Nešto sasvim prirodno, znaš. Prestrogo je to da tako misliš o sebi. No, takav čovek neće imati mira, zato što
Duševna poremećenost koju je potisnuo u dubinu svoje duše, u njoj i dalje dejstvuje. Čovek osjeća veliki nemir u sebi i nema unutarnjeg mira. Stalno je nešto uznemiren, muči se i ne može da shvati šta je uzrok tog mučenja. Jer su njegovi gresi s polja pokriveni, potisnuti u dubinu duše. Čovek dakle ne shvata da duševno strada zbog svoje ogrehovljenosti. Uostalom, u 37. psalmu je sve to stanje opisano. Bogu našem slava i hvala vavijek. Amin.